Haj Hitler, baba. Jebem te usta balava. Haj Hitler. I dete krvavo. Jebem Zimir Stojan, bitte. Jebo se kon. Sram te bilo barakbo. Kann ich sprechen mit Stojan? No jebo te Stojan i otac i majka i sestra i čerka i svi redom. Was haben Sie gesagt? Noš jebem te svinjo. Alo, Halo? ko vas? Dobro večer. Dobar večer. Kako ste? Odlično. Evo, javljam se u vezi oglasa za harmoniku. Molim? Kažem, pročitala sam vaš broj telefona u oglasima za harmoniku, pa je moj suprug zainteresovan. Ko je zainteresovan? I šta hoćete vi od mene? Harmoniku da kupim. Od mene? Pa da, zanima me cena. Odakle ste vi, gospođo, pitam ja vas? Iz Beograda. Iz Beograda? A odakle ste sa moj broj telefona? Piše vam u halo oglasima pod muzički instrumenti. Tako? Da. Nosi se u pičku masterinu od mene, ti dete u pičku! Jebem ti sve živo! Odme se nabijem u pičku! Jebem ti dete i ženu i sve ti jebem živo i muško i žensko! Što ti škripe vrata? Jebem ti dete žensko i sve ti jebem po hitno! A mene? A voliš mlade? Čuješ što ti govorim? Čujem. Jebote se ti petaš, mene si našla jebeš! Daj mi ženu. Da mi dojiš kurac! Jesiš kurac da mi dojiš? Hoću. Dođi lega, on spreman, 30 santira bez... A jel? Si ti crnac? A ti će dođeš pa će da vidiš da sam crnac, da sam belac. A što si glasao za radikale? Molim? Što si glasao za radikale? Izveš mi kurac ti za koga sam ja glasao. A ti je ti klas kukuruza. Jer ti čuo ti brektorarče? Žena moja nije navikla na to, a ti dođi da bi do... Jebote Dragiša je to... Jebote i tebe i Toma i svi te jebali ko ti to kažao o tobe. I Šešelj. Izveš mi kurac ti mene. I ti mene. Ti mene? Jebem li ti sele u pičku, zatvorit ću je sve u kratkom vremenu. Jel to oraš kjere? Kjera? Aha. Jebe ti kjer u mojem kursu. Jebem te u dupe usmrzeno. Dođi ti da mi ga ispušiš. Samo nešto da ti kažem. Samo nešto da ti poverim. A res, šta bre? Tvoja kuca jebe tvoju ženu. Pa šta ju fali kurac pička je za Čuješ li bre, ženske glavo? Čuje, nisam ja žensko. Jebeš ti sa psem? Nisam ja žensko, ja sam muško. Ti? Da. Jebeš ti kurac ti što si ti žensko i si muško? Jebem li ti sele? Oprem pičko! Oprem, mame ti ga nabijem kurvine i tebe i njemu! Čekaj, smisli prvo pa reci, speci pa reci, nemoj tako. Šta? Šta? Gdje si kurac ti mene ovaj zabagreli? Šta je zabađeli? Zabagreli! Baš tako! Marš bagatelo. I tvoja mrzena pička! A? I tvoja... Ne, pa ne vredeš i za pičku, za to s čim si došao na ovako stanje. Daj mi Dragišu malo. Šta ćeš? Dragišu mi daj. Dragišu? A kojega Dragišu? Pa ove što ti dolazi u kuću. Jebem te dolazi u kuću, šta tebe interesuje, brine nas dek koji kod tebe dolazi. Si usolio meso? On je usolio kurac. Daj mi ženu, samo nešto da je kažem. A šta da ju kažeš, kaži meni. Pa nema me nešto da je pitam, ženska posla. Ama reci bre meni bre, pičko zaguljena. Pa ne mogu tebi da kažem, sramota me. Meni reci slobodno. Ne mogu da kažem u poverenju. Što, si ti nevina pička pa treba da mene kažeš. Da je pitam da mi ti uzmeš nevinost. Ja? Da uzem nevinost? Da. Jebao sam ja 300 bez tebe. 300? 300 osoba pre moje žene i tebe bi ovo sam nataknem na kurac. Uveče 300 jutro ništa. Pa dobro, u redu, kad je bilo, ne bilo, a i sad mogu tebe da jebem. A gde ti je onaj unuk? A koji će ti kurac svoj unuk? Pa da me jebe. Da te jebe? Aha. Ušta? Ušta da te jebe? Ušta? Pa ti si zaražena pička. U tvoje usta. Slušaj, pa ti si zaražena pička, jebote moji a daj ti deda. Pa gdje je u grobu? Pa da ga vadimo. Pa vadi ga. Pa vadi ga ti. Pošalji mi ga poštom. Čeka
kartu da je jebe i da ga puši. Ej, bre, dođi kod mene da te čiča malo proštamari od kolena pa na više, znaš. Pa dođi ti kod mene i povedi dedu i ženu, povedi. Gde da dođem, I kaži mi Dragišu. kad da dođem. Kaži mi gde. Oprem, pičko. A šta je to oprez? Šta je oprez? Oprem, pizdo. Daj mi ženu, molim te. Ženu. Evo, neću više da te zovem ako mi daš ženu. Neće da se zovem. Da, ako mi ženu daš. Zakole mene, kurac ćeš ti da me zoveš ili nećeš, ja sam te jebao 50 put. Aha, pa ne sjećam se nešto. Ti se ne sećaš, ali pitaj tvoje pičke kako je. Hoćeš ženu? Ližim ženu. Hoću. Dođi baba vamo, ova pička te traži. Evo ide. Gde ode? Tu je. Oprem pizdo. O, majmune. Izeš mi kurac ti majmune. Ja volim s tobom da razgovaram bre. Koji si kaži mi dok te nisam zatvorio i će lisice da nosiš, jebaću ti mamu maminu. Op, mene si našao da zajebavaš. Pa tebe. Šta da mi radiš, a? Podmazao sam ja tvoje žene pičku. Majmune. Oprem pičko. Majmune. Eve ti je moja žena. Daj. Šta hoćeš bre? Pa što smrčeš? Gde ti je ta osoba ženska? Eve ti je ženska. Da je. Šta smrčeš? Pa šta radiš? Ništa ne radim, nagibujem u kuće. Aha. Jesi pekla suvo meso? Šta kažeš? Ili imaš suvo meso da mi daš? Ja imam. Ono u stojenovim gaćama, ono suvo meso. U gaćama? Aha. Za tebe. Za mene. Krveštino. To te nije stid. A. To te nije stid, Rđo jedna, koga zezaš? Kravu ću, imam 2 krave koje košta 6.000 maraka. Dobro. Da ću je, tužit ću te, jebaću te u pičku. A šta ćeš da daš krave da... Krave ću da prodam, da te tužim, kurvo jedna, samo uznemiravaš se. Ako ti treba neki mlađi, idi ga traži. Pa možeš da poližeš kravi vime i da se izlečiš, to je lekovito. Šta da radim? Da poližeš kravi vime, to je lekovito. Jel ti majkala krava? Poližem, ja imam 50 kila dnevno mleka, pičko jedna. To ću da ližem ja moje krave po vimenu. Pička ti čerka, da? Čerku da čuješ. Aha. Jebao se otac tvoj, da imaš roditelje, ti ne bi to radila. Molim, smrti još. Održ. Svinjo, barabo, da li ima ženo karakter da zezaš stare ljude? Da te pitam nešto. Ajde pitam. A iskreno da mi kažeš. Ajde ću da ti kažem. Jesi pušila Stojanu? Molim, Jesi pušila Stojanu? jesam pušila? Da. Jesam. Pa šta ti on šapuće, valjda imaš karakter pa da kažeš sama. Molim, Pa karakter imaš sama da... vidiš me? Vidim te. Pa stoko jedna. Baš si lepa. Budi malo mirna, ti što rekao neki, nemoj da se oživljavaš više sa stare ljude. Jel imaš majku? Imam. Jel imaš oca? Imam. Pa onda, da li ja treba da uznemiravam svoje roditelje? Treba. Mene ne dozvoljava karakter to da radi. A samo nešto da te pitam još. Čerko! Molim. Molim, Ti na tata. prugu dole pička ti materina jer ja prolazim dole stalno. Pa daj pičke za 5 maraka, nemoj više da me zoveš jer ću da te zatvorim uskoro da znaš. A možda za 10 dinara? Za 10 dinara cigari te jebu. Cigari tebe lično. Alo, Stojane? Molim, Opalim te golim. tako? Tako je, nešto sam teo te pitam. Ajde pitaj. Jel ti mrznu jajca na ovom mrazu? A? Jel ti mrznu jajca na ovom... Da mi mrznu jajca kad si mi ti pojeo. Šta sam ti pojeo? Jajca. A sad? Čekaj, to da nisi.
Hej, evo. Slušaj, a što da nisi ni pojeo jajca kad si budala svoje vrste? Što? Pa ili imaš ti drugi posao, pitam ja tebe, te ti mene zivkaš stalno. Pa šta? Kad ti mene zivkaš? Šta te zivkam tek 3-4 godine, šta Pa pri... pitam te zašta me zivkaš, jer sam ti nešto dužan. Hoće ti kažem iskreno. Ako imaš veze, ili imaš ti stogod razuma u glavi? Stane. Jel ti još trebam? Pa Boga mi da. A? Da. Dobro. Stane.